Do kraja godine završen projekat Ministarstva za rad i zapošljavanje, gde će se svi podaci preneti taj, da kažem, na centralni server ministarstva, gde ćemo verovatno time izvršiti pripreme za samim time, kažem, imat ćemo još određene aktivnosti koje će uslediti početak primene socijalnih karata. Tako da, eto, to nam je jedna obaveza koju moramo veoma ubrzano i veoma, bez obzira što nemamo informatičar u centru za socijalni rad, ne postoji sistematizacija za ovo zanimanje, eto, i to je nešto što u dogledno vreme treba se razmišlja, a kažem, morat ćemo da sve te podatke prenesemo kroz određene tabele, što je izuzetno obiman i zahtevan posao, gde su maltene skoro svako od nas ima svoj zadatak u prenosu ovih podataka, a do kraja godine ćemo negde morati da se organizujemo za eto, pripremu, da izvršimo dobru pripremu za početak realizacije projekta socijalnih karata, kao i drugih projekata koji jesu od izuzetne važnosti za sistem socijalne zaštite. I negde, kažem, to je nešto što ćemo do kraja godine morati da savladamo i da krenemo. Kažem, tu ima izuzetno puno posla, broj radnika, centra socijalni rad, Pirot još uvek nije na zavidnom nivou da negde možemo relaksirano te zadatke da obavljamo. Uz to idu i tekući poslovi koji će sa početkom školske godine imamo pojačane aktivnosti na izdavanju raznih uverenja, pripreme, kažem, pojačane aktivnosti sa jednokratnim novčanim pomoćima oko školskog pribora i uopšte pripreme dece za školu itd. Tako da nema u Centru za socijalni rad, prosto nema nekog opuštanja i nema mnogo prostora za odmor. Uvek ima aktivnosti, uvek ima novih aktivnosti, uvek ima posla koji mora da se obavi na vreme, vezani smo za rokove, tako da, ali mi smo zato tu, spremni da, to je naš posao, mi smo svesni toga i mi smo spremni za obavljanje ovih zadataka, nekad, kažem, ide uz malo veće probleme, ali opet tu smo, kažem, da obavimo sve ovo što nam sleduje, što su nam zadaci, a pre svega da pružimo kvalitetne, brze i uvremenjene usluge za sve naše korisnike kojima je to potrebno.